quality mug. Ha! Za Srbiju. Socijalistička partija Srbije. Vaš glas bit će za Srbiju glas nade. Vojislav Koštunica, Demokratska stranka Srbije. U Srbiji mora da se živi bez straha za decu, za posao, za sutrašnicu. U našoj Srbiji svako mora da živi kao čovjek. Pošteno. Pošteno. Đinđić, Demokratska. Glasajte za mir, ravnopravnost, budućnost. Udružena Levica. Kosovo Republika biti ne može nikada. Kontakt albanskim stanovništvom ćemo praviti samo na energičnoj pravnoj državi. Tako smo govorili nekada, tako mislimo i danas. Jer Kosmet u Srbiji je naš jedini dom i zavis. Srbija će živeti bolje. Mi dolazimo, Srpska radikalna stranka. Vojislav Koštunica, Demokratska stranka Srbije. Bio i video sam. Ima šanse da živimo kao sav normalan svet. Vaš glas odlučuje. Glasajte za sebe. I meni je krsna slava Sveti Nikola. Slaviću i glasaću za Depos. Ima šanse. Ima. Komšija! Što bre ne odeš na pumpu ko čovek? More ne jedi kad ti nije nužda. Jel za koje ti ono glasa pre 3 godine? Što se praviš blesa? Za koji celo selo? A Lane? I Lane se... Pošao pe da se... Neće mene niko triput... Ima pre da glasa za svoju avliju, za sebe, za svoju decu. Misliš da ima šans? Ima, nego šta? Glasajte za Depos. Ima šanse. 19. decembra slavite. Glasajte za Depos. A dokle više ovako? Gospodjo, nije sramota promeniti mišljenje. Sramota je ovo trpeti. Ovoga puta ima da glasam za sebe, da i sebi dam šansu. Mislite da ima šanse? Ima, nego šta? Glasajte za Depos. Ima šanse.